komšiju, ali o tome ćete vi. Da. Dakle, sarađivali ste sa Sandrom i ranije. Da li je scenario uticao upravo, apropo ove priče, na to da prihvatite ulogu u ovom filmu, ili to što ste ranije sarađivali sa njom, pa vam prosto odgovara ta saradnja u svakom mogućem smislu? Ma, scenario je bio samo izgovor mene, ona privukla. Ne, šalim se, mi smo radili, pa ima jedno 5 ili 6 godina, koliko je? 5 godina, jedan film koji je služio više i u nastavne svrhe, ali je, Boga mi, bio i prikazivano, tako. Ostoja prevozi klavire, onom čuvenom Ostoji koji je prevozio klavire, to je kratka forma, bila neke 15 minuta. I ja sam tada upoznao Sandru i tada sam upoznao i njen talenat i njenu energiju. I Boga mi shvatio da se radi o jednoj vrlo talentovanoj, pametnoj devojci koja tačno zna šta treba, a ume već, iako je mlada, da na neki svoj način dobije sve ono što njoj treba da bi uradila posao koje je planirala. Tako da, kad me pozvala, naravno da sam pročitao sam ga u dahu i odmah sam, naravno, pristao. Ovo ostalo je sve bilo uživanje i to veliko. Ko je Milenko?